Здравствуйте, три мои, добродошли у još jedan видео на моем канале. Ovog puta игра в Brawl Stars, види се все по самом наслову, знам да тужно изгледа, али објаснит ću вам све кад уђем у сами видео. Прије нешто кренемо са сами видео, заштитите лайк, заштитите subscribe, уключите све нотификације, сваки дан излази видео и наравно, немојте заправити ме запратити на Инстаграму, јер можда ускоро ћу поздрављат некој од вас ко ме запрати на Инстаграму, јер би стварно волио да дођемо тамо до 100.000 фоловера. Uglavnom, neću puno duljit, idemo u sami video. Znači, tri voji u samom videu, prije nego što krenemo sa samim videom, objasnit ću vam sve. Uglavnom, sjećate se dobro da smo krce onaj prošli akaunt, točni onaj koji nam je mini već skoro maksan. Znači, samo nam fale legendary brawleri, maksan je akaunt. Što znači da nam je to već drugi maksani akaunt. Uglavnom, imam još dva akaunta, ali ta akaunta vam ne smijem pokazati. Uskoro ćete vidjet njih, ali imam zato novi akaunt s kojim krećem igrati free to play, šnitri moji. Dobro ste čuli, free to play. Šta to znači? Da nećemo kupiti ni Brawl Pass, ništa u samom shopu. Znači, ekstremno najjači free to play koji ste ikad vidjeli. Ovo sam planirao jako dugo i nikako da izbacim. I danas je vrijeme da krenemo sa tim serijalom. Biće zanimljivo. Znači da vidite od samog početka da krećem. Znači, play without. Znači, nemam napravljen akaunt. Što znači da krećemo iz početka. Moramo sada tutorial ovaj proć. Da prođemo tutorial. Moramo odigrati koji game opet tutoriala i onda tek možemo konektati akaunt na neki od mailova. Znači pa nemoj, molim te, znači vidi ovo, još 1, 2, 3, 4 koliko sam ih sakupio, više ih nisam prebrojio, ali znam šta trebam napraviti. Sad će doći ovi roboti ovdje, znači sad će ovi doći, sad ću ja njih spucat. Toliko sam prošao ovaj tutorial da ga znam na pamet, razumijete? Pišite da li znate ovaj tutorial, razumiješ? Bam! Dobre, ja baš moram povući, ja me zezaš. A ja, brapo, brapice, ona mene zeza. Kaže, good job, nemoj zezat. E sad šta ovdje? Wow. Stavit ćemo svoje godine, znači 25 godina kad se ima, znači to sve potvrdimo. I moramo odigrati jedan gym grab 3v3. Mislim, to tako ide po tutorialu, tako da ćemo to odigrati, šnitri moji. Pišite dalje u komentaru šta mislite, koliko će imati trofeja na ovom akauntu do kraja ove godine. I koliko će mi biti, mislim, maksan akaunt. Pišite dalje u komentaru. Probajte pokušati kojeg bismo mogli legendary brawlera prvo pogoditi. Puno pitanja sam vam postavio, ali jednostavno me interesira, zato što je ovo free to play akaunt, hoće biti jako, ali joj, daš koliko sam hajpa, niste svjesni da sam se napokon odlučio ovo napraviti, znači free to play akaunt. Znaš koliko će imati akaunta da moramo rješavati challenge? A neće mi biti dobro, ali nema veze. Brawl Stars je najjača igrica na svijetu. Dobro, dobio je skipo tambor i dođe vamo, vamo, sad će te pokazati, pa nisam ja vuk, gdje će te pojest, nije te pojest. Zato što sam ja debel, ne znači da će te pojest, pa da. Neće, oni ne igraju sa mnom, razumiješ, ja sam kupio 10, ja sad bježim, jer iskreno oni će mene pogađat. Ali uglavnom, mislim, ne mogu me ubiti. Ne znam jeste primijetili, ali toliko si jak, gledajte koliko, uopće mi ne radi damage-a. Znači, toliko sam jak da mi ne rade uopće damage-a. Znači, ono kad ti šeli, ona me ne može ubiti, znači. Doslovno, to je tutorial čisto da probaš igricu, da vidiš kako funkcionira kad kreneš sa igrom. Okej, KC free to play je tu, a tu sam, razumiješ me, tu sam. Imam 100 coinsa, ili imam nešto besplatno, imam big box besplatni. Da ga otvorimo. Ajmo big box ovaj otvoriti, možete stvarno nešto dobijemo. Dobili smo 54 za Shelly, nice, okej. Nećemo više otvarati, čuvat ćemo ove sve. Krećemo sa prvim gameom na ovom akauntu, štitri moji, znači sad će ih toliko pokidat. Jedan čekam da dođe solo showdown, da mogu solo sa Shelly pucat, znaš. Ajjao, počne me minecart, oče, neće. Možete mi oprostiti jer ipak ovo je prvi akaunt, znači prvi početnik sam, razumijete me. Možete mi oprostiti, ja sam početnik, veliki početnik sada. Tako da svaku grešku koju napravim, vi meni slobodno oprostite. Fora je to što sad svaki game doslovno možete očekivati iste brawlere, zašto ljudi nemaju puno brawlera. Ali, vidim da mi nešto ne zezat, nemoj me molim te zezat. Čekaj, bježi, umri. To je to, umrla je. Ma bježi čovječe, otvorio sam ovaj, razumiješ me, Mario igra s nama, Mario neki naš, vidi ga, Mario legendo moja,
Dobro, došli si. Mario, slušaj me, nemamo... Dobre, lagano. Znači, nismo sad ni jedan game izgubili, realno mi smo najveći. Sada lagano sakupljamo, još malo pa ćemo moći otključati Nitu. I moj Brawl Box koji ćemo naravno otključati. Možda pokoja dobimo, nikad ne znaš. Zna se desi da pokoja prvog otvorimo. Bilo bi cool, pokoj je jako dobar brawler. Mislim da ću postati najveći sa pokojem. Možemo upgradeati, da, okej, okay, napravit ćemo, upgradeat ćemo. Aj, odmah upgradeat, čovječe. Da mogu showdown tek na 30 trofeja možemo otključati. Nitri moj, tak da idemo showdown otključati. Pokazati kako se igra Nita. Gledaj se dobro. Znači ja, Šnitri moji, znači ovaj akaunt će dogurat do 40.000 trofeja. Kaj odmah. Kaj odmah ću sad dogurat. Šalim se. Prvo treba se kupiti sve brawlere. A vidi se ovi fajtaju bez mene. Hvala vam za dobro. Čekaj. Hvala za dobro. Još jedan. Dođi vamo. Ajde, ali primimo. Neće te pratit. Ajde, marš. Ajde. Čuti. Ok, uzimamo još ovo. Jo, e, sad ću ti medveda spunat. Gle ga, glupan. On će umrit. Umrit ću i ja. Ajoj, ja sam oboje ubio. Ajoj, ovoga će medved ubit. Ja vidi, njega će medo ubit. Nemoj da te medo ubit. Vidi ga. Imam nešto slatkiše za tebe, dođi poko. Slatkiša ima. Slatkiše, babo, donesem slatkiše. Dođi vamo. Dođi slatkiše, čekaj. Šta tu tamburicu, pusti tamburicu. Imam ja slatkiše, zato brad. Čekaj, samo jedan basic. O, furao sam. Slučajno se desilo. Ajde jedan. Vidi ga što bježi. Pa neće te baba pojest, dođi, imam slatkiše. Vidi ga. Dođi, imam slatkiše za te. Nemoj da međe da pošaljem na tebe. Sad ću medve dati posjet opet. Vidi, ja njega ni... Ček, mogu ga još jednom basicom, ostaće jako low. Čekamo da se napuni, sad je medo tu. Sad će te medo ubiti. Zloban što sam. Evo ga, Šnitri moji, prvih 10 trofeja na ovom mini akauntu, točno dodatnih. I odmah rang 2 na Niti. Nita pita rastura, razumijete me, imamo nešto, imamo you have a free item. Imamo neki free item. Free box, daj mi pokoja odmah. To! To! Pokoja smo dobili odmah iz free boxa. Jel ovo moguće? Kad se kolo, kad se, razumiješ me, otvorio. Ja se nadam da ste uživali. Nadam se da želite još ovoga. Ako želite, lajkajte ovaj video. I naravno, nemojte, evo više ja zaboravio totalno da koristite Marko KC u Brawl Stars shopu i to puno pomaže i hvala vam puno od srca. Znači svaki 7 dana se ovo restarta, tako da da, imajte to na umu. Ja se nadam da ste uživali, lajkajte ovaj video da se nastavi ovaj serijal ako želite još i naravno mi se vidimo u sljedećem. Do tada veliki pozdrav.